A kako je Da. tvoje iskustvo opet iz te oblasti? Da, meni iskustvo, ja bih se preosvrnula, tvoje je bilo vrlo taktički zato što Da. si sprovodila promene na takav način. Meni je možda više iskustvo u smislu pripreme terena da ti možeš da radiš sa menadžerima i da oni učestvuju u tome što se kreiraju kao neke inicijative. Znači, meni je više, kada ja razmišljam o tome, više bih pokrila tu stranu kako izgraditi kredibilitet neki, tako da te shvate kao ozbiljnog sagovornika i da su onda ljudi spremni mnogo da sarađuju i učestvuju u nečemu što ti vodiš, iako je to uvek kolaborativno, ali prosto da, koju težinu imaš i koji kredibilitet imaš. Ono što je moje iskustvo, recimo uvek postoji naravno to taj neki jaz ili razdor između menadžmenta, između line menadžera i HR-a i u smislu da menadžeri mogu da doživljavaju HR kao nekoga koji im nameće stvari koje njima nisu potrebne, koji im odlače pažnju od onoga što je stvarno važno, a s druge strane HR da se žali na to kako menadžeri ne sarađuju, ne preuzimaju odgovornost i tako. Tako da tu postoji uvek i tu je stalno priča o tome, eto kako sad sa menadžerima, a menadžeri jesu ključni ako je HR neko ko je konsultant i daje rešenja, dizajnira rešenja i dizajnira plan implementacije, ko će to da uradi, to će uraditi menadžeri zaposleni i zato ta saradnja mora da postoji. Ono što sam primetila je da često, naravno, apsolutno polazimo od toga da koliko HR može da uradi onoliko koliko dobije prostora i u nekim organizacijama u kojima za pitanja HR-a nema nikakvog razumevanja na nivou senior managementa, na nivou CEO-a, vlasnika. Ako oni ne vide značaj toga, vi imate jako malo prostora da nešto uradite. Međutim, u mnogo slučajeva nije baš tako ekstremna situacija, znači to je kontinuum nekog razumevanja važnosti HR pitanja. I ono što sam viđala u nekim tamo gde nije tako ekstremno loša situacija, viđala sam da HR ima manevarskog prostora zato što sam viđala da u situacijama kada se promeni HR osoba na istoj poziciji, do juče je bila jedna, sada je došla druga, iako je prethodna imala vrlo malo moći i malo toga mogla da uradi, naredna se izbori da ostvari mnogo veći uticaj i izbori se za veći kredibilitet. Znači, iako je kontekst isti, iako su ljudi isti, menadžment isti, to kako postoji taj neki prostor u kome mi kao pojedinci možemo da izborimo prostor za sebe. Znači, to je ono što mislim da je važno da se razume, da postoji, da imamo pod kontrolom te stvari. Znači, nije nešto što nam je dato i iz čega ne možemo da izađemo. I mislim da je u tom smislu važno da se HR stvarno pozicionira kao ekspert za ponašanje ljudi u organizaciji, za načine na to ponašanje može da se utiče. Jer u tom smislu postoji ozbiljna literatura, ozbiljna istraživanja, ozbiljni podaci. Znači, postoji jedna ozbiljna profesija. I mislim da ljudi koji su na funkciji HR-a treba da se služe tim znanjima da bi u stvari podigli svoj kredibilitet i kredibilitet cele te funkcije u organizaciji. Jer možete da imate ono što takođe mogu da vidim, ako vi se pozicionirate kao HR i ne doživljavate ni sami HR kao profesiju iza koje stoji ozbiljno istraživanje, nego imate utisak da svako ko ima iskustvo u radu sa ljudima može da radi HR i vi, ako taj neko ima više iskustva od vas, vi se nekako osjećate lošiji, slabiji od te osobe i prepuštate njima prostor da oni nameću narativ. Mislim da je ta pozicija u stvari loša. Da mi prvi razumemo i
istražimo šta to stoji iza, a to je opet razumevanje literature, razumevanje podataka i da sa tog aspekta ozbiljne stručnjačke ekspertize možemo da kažemo ovo je ovako, ovi podaci to pokazuju, to se radi na takav način, uzroci apsentizma su obično ovi, rešavaju se obično ovako. Znači, sa jedne ozbiljne ekspertske pozicije da mi nastupimo. Mislim da je taj deo važan, a da ne dozvoljavamo da sada svako ko je malo nešto stekao neko iskustvo, ovako šac metodom šta radi, šta ne radi, da ga doživljavamo kao da smo na istom nivou razumevanja HR-a. Mislim da je taj deo. I onda mi s tim u vezi, kada mi priznamo svoju ekspertizu i svoju poziciju kao stručnjaka ko o tome više zna nego menadžeri, mi onda možemo da crpimo i hrabrost da budemo tu da se konfrontiramo u situacijama kada ta konfrontacija treba da se desi. Ja imam primer kada se radi recimo performance appraisal i na performance appraisalu su bili menadžeri, HR je tu i sada priča se o zaposlenima i diskutuje se o tome kakav je kvalitet rada tih zaposlenih, ocenjuju se i tako dalje. Povela se diskusija o dve osobe koje su na istoj poziciji praktično. Jedna osoba efikasno, brzo i temeljno uradi sve što treba, u 5 sati zatvori kompjuter i izađe iz kancelarije. Druga osoba praktično po ceo dan sedi u kancelariji i preuzela je da radi neke stvari koje su sada, došlo je do neke raspodele posla, ona je dobila da radi neka nova zaduženja. Rezultati nisu sjajni, nisu zadovoljni rezultatima, ali s jedne strane postoji to, oni vide da koliko se ona trudi jer ona ceo dan sedi u kancelariji. I sada razmišlja se i diskutuje se o njih dve, u stvari njih dve se porede i dođe se do zaključka da treba da dobiju istu ocenu. Ova zato što treba da, i to je ona neka srednja ocena, ova prva zato što jeste da radi sve perfektno, a s druge strane ne pokazuje dovoljno lojalnosti zato što se tako spakuje i u 5 ode, znači odmah čim se završi radno vreme ode, a ova druga jeste da ne postiže rezultate, ali se ona trudi i provodi vreme i kad god dođete ona je tu. Jedini komentar koji je HR imao u toj diskusiji bio je, HR se uključio u trenutku da kaže jeste, ja vidim tu osobu koja sedi po ceo dan, ja kad god dođem u kancelariju, ona je tu. Znači to je jedini doprinos koji je HR dao toj diskusiji, što je po meni stvarno nedopustivo. Jer opet se vraćam na to ko smo mi, koja je naša pozicija. Ako sam ja ekspert za to i ako iza toga stoji ozbiljno neko i znanje i istraživanje, onda je na HR-u da postavi pitanje, čekajte ljudi, šta mi ovde merimo? To, šta su nam neke vrednosti? Šta su nam kriterijumi? Kako ocenjujemo jedne, druge, treće? Daj da ocenimo jednu, da ocenimo drugu. Drugo, da obratite pažnju na činjenicu da osoba ne postiže rezultate, očigledno se muči, da se na to uopšte ne obrati pažnja. Znači, ona samo dobije neku ocenu, neće joj dati lošu ocenu, nego zbog truda, a nikakva ideja, niti ikakav plan da se ispita šta je problem i šta je toj osobi potrebno. Da li ona ne može to da postigne jer je to obim posla veliki? Da li ona nema dovoljno znanja pa treba da se obuči? Da li uopšte šta god daje, da li u tom procesu nešto škripi? Ništa. To je ostalo na nivou toga, HR nikakvu ulogu ne uzima i sada vi imate menadžere i to su situacije u kojima mogu da budu stvarno žustre rasprave, ali HR je taj koji tu treba da zauzme poziciju i da se konfrontira i da poziva na to kako proces izgleda, čemu proces služi, šta postižemo tim procesom i da ima tu vrstu hrabrosti. Tako da taj mi je deo, tako da kad razmišljam o tome kako uključiti, pridobiti menadžere za inicijative, ja sad više kažem iz perspektive dugoročno neke pripreme terena, kroz to
ko smo mi, kakvu poziciju zauzimamo tu i koliku snagu i važnost ima naš glas. Ako se ne oglasimo u situaciju u kojoj je očigledno i mi smo najpozvaniji jer mi smo i postavili taj sistem i taj sistem i proces treba da onda nekako branimo i da njih učimo kako treba da se taj proces provodi. Ako tu zaćutimo zato što nam je neprijatno ili nismo sigurni ili mislimo da taj menadžer možda bolje zna od nas ili se plašimo da li će da nam zameri, mislim da smo tu bitku izgubili u stvari, jer njima ne mora da bude prijatno kada ih neko konfrontira, to nije prijatno, ali s druge strane vi ne morate da radite samo stvari, niti je vaš posao da radite samo ono što je prijatno, ali jeste bitno, njima ne mora bude prijatno, ali će više da cene i više će da vas cene kada vi znate i kada pokažete i kada branite tu svoju ekspertizu. Tako da mi je taj deo u stvari preuzimanja odgovornosti, branjenja toga da je to profesija ozbiljna koja ima ceo korpus znanja iza sebe, taj deo mi je nekako baš važan.